Koliko vas muči neprijatan miris nameštaja i tepiha, kao i neke tvrdokorne mrlje, ne brinite jer vam pokazujem jedan trik koji će ih ukloniti za tili čas, čak i zimi. A usput ćemo i da osvežimo tepihe i nameštaj tako da cela prostorija zamiriše momentalno. Za osvežavanje ću koristiti baby puder. Ovdje imam jednu fleku, vidjet ćete posle kako ću je skinuti. Za sada želim prvo da ovako pospem baby puder po tepihu. A zatim ću i ostaviti da to odstoji nekih 10-15 minuta. Već sve miriše, a uradit ću to i po nameštaju. Prosto jer želim i da on malčice onako dobije svežiji miris. Isto to radim i na jastucima i ostavljam da odstoji također 10-15 minuta. Zima često znači da više vremena provodimo kod kuće, a to sve može ostaviti trag na vašem nameštaju i tepisima. U međuvremenu ću vam pokazati kako da napravite sredstvo za čišćenje fleka i da malo izbelite tepih. U pitanju su 2 limuntusa koje dodajem u činicu, a zatim ih prelivam vrućom vodom. Promešat ću to da se malo otopi, a zatim dodati deterđent za pranje posuđa. Sve promešati i sipati u lavor kojem sam već sipala vodu. A zatim dodati i par kapi eteričnog ulja, pa očistiti one delove recimo tepiha koje želim da malčice izbledim, odnosno da izbelim. Prosto ću umočiti četku i istrljati. Kada se tepih bude osušio, bit će belji. A u međuvremenu ću usisati ovaj baby puder koji sam posula po tepihu. Mogu vam reći da prostorija već miriše i to onako baš lepo na baby puder. A pogledajte, evo imam ovdje jednu fleku, to je onu fleku. Nakvasit ću je ovim sredstvom, a zatim dodati još malo deterđenta za pranje posuđa i istrljati. Sada ću sve ovako da pritisnem drugom stranom i da otklonim višak vode uz pomoć jedne mokre, to jest vlažne krpe. Istrljaću. I pogledajte, fleka je nestala. Inače, ova fleka od kafe stoji već neko vrijeme i nisam mogla da je skinem ničim, osim na ovaj način. Sada ću da usisam i sa nameštajem, a da je trebalo da uradim to obrnuto, ali eto, kod mene sve naopako. Lepo se usisava. Ukoliko ostanu malo tragovi, pošto je ovaj moj kauč tamnije boje, pa se sve vidi, ja ću da pređem sve sa vlažnom mikrofiber krpom. Znači čista mikrofiber krpa, pokvašena i dobro odceđena. Pređite samo jednom i osvežili ste, to se jako brzo osuši, nema potrebe da se natapa nešto krevet. Osuši se bukvalno za 5-10 minuta. Usisat ću i jastuke, pa ih prebrisati. U opisu ovog videa ću vam ostaviti link za sličan način radim i sa sodom bikarbonom, pa ako vas interesuje, pogledajte. A evo ovdje imam jednu fleku od neke vode na nameštaju. Sada ću malo da pokvasim taj deo. Dodala sam još malo deterđenta za pranje posuđa i istrljat ću ovom tečnošću sa limunskom kiselinom, odnosno sa limuntusom. Protrljat ću malo i kao što vidite sada se vidi kako sam pokvasila ovo da imam još jednu fleku koja se ranije nije primećivala. Izgleda mi kao da je to neka fleka od pudera, ne znam, vrlo moguće, ali uglavnom neće ovako da siđe. Zato ću dati još malo deterđenta za pranje posuđa i istrljati. I pogledajte kako lako nestaje. Sada malo prebrišite još ovom krpom i sačekajte da se osuši. A još jedan interesantan način da osvežite obuću tokom zime jeste da u nju stavite malo baby pudera, ostavite da odstoji, a zatim usisate.
i na taj način će i obuća mirisati. Puno vas pozdravljam i želim vam sve najbolje. Vi mi pišete da li vam se dopada ovaj način osvežavanja tepiha i nameštaja.